Želim da vam kažem zašto treba da odete u manastir Tumane pre nego što se razvolite. Zato što pametan čovek servisira auto pa ne ide kod automehaničara. Tako pametan čovek ide u manastir Tumane ili neki drugi manastir da bi sačuvao zdravlje, a ne da bi ga popravljao. Manastir Tumana je podigo niko drugi nego Miloš Obilić. A slučajno je nastao, zato što je Miloš Obilić tokom svog lova po šumama slučajno ranio ispusnika Zosima Sinajskog. I onda ga je ponovo kod vidara da ga spase i dok su išli tamo, ovaj jadnik mu je rekao, tmani me ili tumani me, nemoj me lečiti, umreću. Zosim je znao da je ovaj život prolazan, a da je onaj život na nebu večan. I evo, Zosim leči danas ljude, ali to ne radi sam. Postoji još jedan svetac koji se zove Jakov. A otac Dimitrije iz tog manastira će vam jasniti da nije potrebno da se lečite ako imate nekog bolesnog u porodici na taj način što će vam ono čitati molitvu. Dovoljno da kupite sveću i da se molite u blizini manastira u sebi. Sveti Zosim i Sveti Jakov uz Božiju volju će izlečiti sve one drage koji su bolesni, a koji nisu stigli da dođu do tog manastira. Prema tome, živimo u svetu materializma, živimo u svetu zapada gde se ljudi lome da dođu do veće količine novca. A kad se razvola, onda shvate da novac je potpuno bezredan. Pravi lek se nalazi u manastirima, a ne u bolnicama. Prema tome, Idite u manastir Tumane i molite se svetom Zosimu i svetom Jakovu i Bog će vam zajedno sa njima pomoći. Srbije je čudna zemlja u kojoj još uvek Bog postoji.